Dobar dan želim. Ja se zovem Goran Ćirić. Živim u Donjecku. Bivši vojno služišći. Uvoljnali me po sastojanju zdravlja. Bože, ne mogu da služim. Zato što zdravlje nije kako treba. Htio bih da se zahvalim svim ljudima dobre volje koji su pružili od srca koliko su mogli. Hvala svima. Pare su stigle. Htio bih da se zahvalim i Dekiju koji je to organizovao i koji mnogo pomaže, da nije njega ne znam šta bi. Koji pomaže ne samo meni, pomaže i drugim Srbima. Šta da kažem ljudima? Hvala vam. Hvala vam puno do neba. I niski naklon do zemlje. Daj vam Bog zdravlja. Sve najbolje. Hvala puno.